Od Sokolskog doma do trga doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi vijorilo se na desetine srpskih zastava u rukama folkloraša na dan koji se u Srbiji obeležava kao Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Druga po redu manifestacija Dan tradicija održana je na Dan srpskog jedinstva 15. septembra. Organizatori su Dečiji kulturni centar Beograd i Udruženje koreografa narodnih igara Srbije. Pod istom zastavom praznik je proslavljen po prvi put i u Staroj Pazovi. Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Članovi Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Slovačko kulturno-umetničkog društva Herojan Kučmelik u svečanoj povorci obučeni u narodne nošnje izmamili su osmehe Staropazovčana. Tradicija je nešto treba da negujemo i to što je važno da se podsjetimo, da ne zaboravimo nikad. Šta ti neguješ iz srpske tradicije? Pa evo, igram folklor već 11 godina i to je otprilike to. Posvećen sam tome i to ću igrati dok budem mogao. Tradicija je nešto što se čuva godinama i što su naši preci, kako kažem, oni su radili neke stvari koje mi danas radimo i očuvavamo to što su oni preradili njihovu tradiciju. Šta ti najviše voliš iz srpske tradicije? Pa najviše volim folklor, volim igranje i nošnje. Volim da čuvam tradiciju već 10 godina. Evo. Sve prisutne na trgu doktora Zorana Đinđića pozdravio je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je sa ponosom istakao skladan suživot svih građana Staropazovačke opštine koji žive pod zastavom jedne države. Ovaj dan je izabran 15. septembar, dan kada je srpska vojska probila Solunski front. Posle dve godine boravka u Grčkoj na ostrvu Krf, kada srpska država bila u izgnanstvu i nije imala svoju teritoriju, nego je bila na drugoj teritoriji, ali je postojala vlada i srpska država, i tada se je srpska vojska za 45 dana vratila u Srbiju. Hvala Kulturničkom društvu Branko Radičević, hvala Skudu Janko Čmelik. Zaista Stara Pazova je jedan primjer gde svi živimo zajedno i gde se ima naša država i naša zastava Republika Srbija. Živela Srbija! Kulturno-umetnička društva su jedni od čuvara bogate tradicije i običaja na ovim prostorima. Jedan od najlepših dana, najsvečanijih dana za koje nisam ni sanjala. Jer nisam uopšte znala da ćemo imati ovu proslavu, uopšte nisam znala da će moja deca doći da igraju i da ću još i ja da igram sa njima kolo, jer je dan zastave. Ja sam to znala, ali nisam znala da će biti ova proslava i toliko sam sretna, jer ja sam Slovakin, ali balkanski Slovak. Ja sam odavde, tu sam rođena i živimo ovde zajedno kao brat i sestra, mislim, međusobni odnosi naroda i narodnosti. Stara Pazova bi trebala da bude jedna od najkompaktnijih opština uopšte u Srbiji. Da li se dovoljno neguje tradicija kod nas? Ja mislim da se dovoljno neguje. Čak kažem, mogu da kažem da naše žene i žene svih udruženja i srpskih i slovačkih zajednički stvaraju narod, neguju kulturu naroda i narodnosti koji žive ovde u ovoj opštini. A ima nas, hvala Bogu, dosta. A mogu da kažem da se svake nedelje sreću, da imaju svoje sednice, da imaju svoje planove, da se posećuju, na primjer, naša slovačka ženska grupa i peva iz Takmičića, evo sad ću ići opet na pokrajinu, gde su mi ovi moji mali osvojili isto, odlazak u Vrbas, a stari Zlato. Znači, mi kao Slovaci ovde imamo sva prava kao i svi drugi i radimo kao i svi drugi i negujemo našu kulturu i što se tiče pesme i nošnje i jezika i igara. Tako da mogu da kažem, i da ne kažemo pozorištu kako je uspešno. U Trebinju su bili svake godine tako reći. Mislim, mogu da kažem da je stvarno ova sredina jedna koja polaže na kulturu.
Ovo je bila druga po redu manifestacija Dan tradicije u Srbiji, a prva u Staroj Pazovi. Ja i kao pojedinac, onako kao Dejana Kostić, kao dugogodišnji amaterski poslanik, a ovde sada s ponosom mogu da kažem i kao član Udruženja koreografa narodnih igara Srbije, čiji sam član i upravnom odboru i nosilac nulte licence, i to je velika stvar. Udruženje koreografa je inače reprezentativno udruženje u kulturi i u saradnji sa Dečijim kulturnim centrom iz Beograda je ovo uključio Dan tradicije u veliki naš državni praznik koji se odnosi na nacionalnu zastavu, slobodu i jedinstvo, jel tako kako beše, jednakost. I presrećna sam što je Pazova danas centar pomalo svega i što je ovoliko građana ovde i što su deca učestvovali. Ovo malo kiše koja Rominja nam ne smeta, svi uživamo, čuju se ovi divni zvuci, melodija, deca iz Kuda, Branko Radičević i heroj Anko Čmelik daju divan program i građani su oduševljene, ja sam preponosna. Za odigrano tradicionalno užičko kolo mladi folkloraši su nagrađeni burnim aplauzom koji nije izostao ni u gradskom parku u dnevnom boravku Centra za socijalni rad, gde je organizovano druženje svih učesnika defilea sa mladim i odraslim osobama sa invaliditetom i njihovim gostima iz Temerina. Želim da se družimo, da budemo svi srećni i zadovoljni i da zajedno stvaramo nove uspehe u vašem i našem radu. Hvala vam još jednom na organizaciji i na dolasku u ovaj naš kutak. Utisci su sjajni, ovo šarenilo dece, roditelja i građana opštine je fenomenalno. Ovo je u stvari život, ovo je bogatstvo različitosti, zaista. Da. Kako funkcioniše dnevni boravak u Temerinu? Verujem da ste mogli iskustva da razmenite sa kolegama. Jeste. Mi smo već sa Starom Pazovom stari prijatelji, što bi se reklo. Jel tako? Tako da deca iz Stare Pazove vrlo često dolaze kod nas i mi evo danas smo ovde svi zajedno u Pazovi. Iskustva su vrlo slična. Ne postoje različitosti u smislu potrebe. Svi mi imamo jednake, potpuno identične potrebe. Jedino što deca i mladi sa invaliditetom svoje potrebe mnogo teže zadovoljavaju i ovaj način da oni budu vidljivi, da oni budu deo sredine, zaista onako prisutni svuda oko nas. Među gostima bila je i urednica emisije Doživeti stotu prvog programa Radio Beograda Marina Stojadinović. I mladost i starost su se ovde sjedinili i ta međugeneracijska saradnja i solidarnost daju poseban efekat i poseban utisak, zato što Stara Pazova inače slovi i baštini upravo dobrotu, zahvaljujući Centru za socijalni rad i ljudima koji ovde rade danonoćno i nesebično daju sebe da pomognu onima kojima je život težak, koje život nije milovao, i da na ovaj način se sakupe i da podele i tu dobrotu, ali naravno i da podstaknu one kojima možda treba malo više pomoći da im bude bolje i da se bore, da izdrže u stvari sve te patnje koje im se događaju u životu. Malo ste danas i radili? Da, evo i ja sam na jednom radnom zadatku, želim da predstavim na Radio Beogradu taj pilot projekat koji je počeo da se sprovodi u Centru za socijalni rad, kutak za dnevni boravak mladih i odraslih osoba sa invaliditetom. To je veoma dobar projekat i verujem da će on postati trajan, s obzirom na to da stari roditelji koji u nekim poodmaklim godinama ne mogu da brinu ni o sebi, a kamoli o svojoj deci, treba da dobiju podršku zajednice, pre svega lokalne, a onda i države. Jesmo li dobar primer ostalim opštinama u Srbiji? Kako da ne? Ovo jeste dobar primer i zato sam i ja došla da preko nacionalnog radija predstavimo ovako dobru akciju i da zapravo skrenemo pažnju na to da treba pomoći neformalnim negovateljima, naročito onima koji godinama brinu o svojim najdražima, a pritom dolaze u neke pozne godine kada više ne mogu to da izdrže, i da i oni dobiju podršku od zajednice, da predahnu, da im bude lakše, da makar mogu 2 sata sebi da posvete na pravi način i da se malo bave i sobom. Imaju pravo na to
na kraju krajeva to jeste ljudski i hrišćanski, kako god.